prva epizoda, premijera, kakvi su utisci za ovih 15 minuta koliko ste videli? Pa, znaš šta, ja sam stvarno preuzbuđen i stvarno sam srećan. Ali, znaš neko to, prva na prvoj, to je predivno i ja sam srećan što se vratio na prvu televiziju. Kažu, ove tvoje koleginice se mnogo nešto ugojio. Da se ugojio? Da, sad kad su te videli u kadru, kaže, Bože, koliki je ovaj Stefan. Ne, koliki je bio Stefan, mi smo počeli da snimamo pre 2,5 meseca, Stefan je malo izgubio na kilaži u poslednje vreme. Jel Danijela kriva zbog toga, jel te stvarno toliko, ono kao, svi znamo kako volite da uživate, jel te ona onako, baš ono kao, ne. Tovi? Veruj mi, Danijela neviđeno kuva, ali stvarno. Ali, nije ona kriva za moju kilažu, ne. Danijela je kriva samo za lepe stvari koje se dešavaju. Kako se osjećaš, evo, kao velika uloga posle mnogo godina? Sve tvoje kolege su oduševljene serijom zato što je namenjena svim generacijama. Dugo nije bilo takve serije kod nas. Pa, da, tu si potpuno u pravu. Ja sam pre svega presrećan što sam se malo vratio u glumu, dok s druge strane ne zapostavljam ove druge poslove, kao, na primer, TV Čorbu. Ali, da, interesantno je da ova serija je zaista namenjena svima. Ja mislim da je ovo zaista nešto novo i nešto potpuno drugačije, gde svi mogu da pronađu i interesovanje, a i mogu da se prepoznaju u raznim situacijama. Zato što ne tiče se samo jedne generacije. Bukvalno je ovo serija za celu porodicu. Videli smo u trejleru, sve počinje od maturske večere. Sećaš ti svoje maturske večeri? Ja osećam se, da. Jako dobro se sećam svoje maturske večeri. Kakav si bio? Pa, to je bilo neko drugo vreme. Šalim se, ne, pa mislim matura kao matura. Naravno, svi imamo neku priču sa mature, sad manje ili više interesantnu, ali obično nama koji smo je doživjeli je više interesanta nego onima koji je slušaju. Tako da, mislim da vama neće biti toliko interesantno. Koleginice su pričale o tom svom prvom seksualnom iskustvu, ali ga se sećaš, ali to stvarno toliko traumatično? Je li bilo i za tebe? Ja nisam učestvovao u prvom seksualnom iskustvu mojih koleginica, ali ne znam, ako je njima bilo traumatično... Mislim, tvoje, sećaš li se svog? Ne. Pa, jel smeš da kažeš o Danijelu? Ne, nema problema s tim, sećam se, ali ja zaista mislim da džentlmen ne treba deliti te stvari ni sa kim, to je... A dame da. Ja sam rekao svoje. Dobro, pitao sam tvoje koleginice ko se bolje ljubi, Zoran ili ti? Tačno, pitao sam Janu. Šta misliš, šta je odgovorila? Pa ne znam, ali nisam se ljubio sa Zoranom. Aha, to si mislio, izvini, da. Pa ne znam šta je odgovorila Jana. Kaže da ne može da se odluči. Pa dobro, da, znaš šta, ja mislim da tu problem, znaš, ove brade, znaš, kad imaš te brkove bradu, ovo ono, to grebe, to bode, tako da to verovatno, kad bih se obrio, siguran sam da bi bio i ja. Koliko je taj poljubac i dalje tabu tema među običnim svetom, a glumci to rade onako profesionalno? I koliko je to ono interesantno ljudima da vide kao, eto, dvoje glumaca se ljube, pa tako posle može da potekne neka priča? Ili da se izrodi neka ljubav na setu? Pa do, svedoci smo da su se mnogi ljubavi tako rodile. Dobro, da se ne lažemo. Znamo šta je poljubac, znamo šta je filmski poljubac i tako dalje. Poljubac je jednostavno fizički kontakt i ako ga tako posmatraš, to je sasvim okej. Ovo je moj posao, ja se time bavim, za mene ne postoji razlika između dodira i poljubca. Mislim, sad, jednostavno, ljudi su manje ili više spremni da to prihvate. Ali, ja sam uvek za ljubav, tako da ako se rodi ljubav između kolega, divno je, nek uživaju, nek slave ljubav, nek žive, nek se vole i tako dalje. Imaš savršen brak. To je nekako danas jako retko. I svi oni koji gledaju tvoj Instagram, tvoj Facebook, svi znaju kolika je ta ljubav između tebe i Danijele velika i koliko ste vas dvoje slični. Koliko je to bitno danas? Pa, znaš kako, ja mislim iskreno da u ljubavi ne treba postoji kompromis. Ne treba ići u vezu zbog ovog ili onoga, posebno ne treba stupati u brak zbog ovog ili onoga, kamoli praviti decu zato što je vreme ili ne znam koji su sve izgovori danas. Ja sam zaista čekao moment da sretnem ženu svog života. Nisam znao da li će se to ikada desiti, ali eto, meni se desilo. Tako da, ja sam zaista zahvalan
Bogu, prirodi, kome god, nekoj višoj sili, i u tom smislu ja se trudim da sačuvam ono što imam. Koliko će biti ovih epizoda, pošto vi još uvek snimate? Milion. Je li ovo nešto onako kao dinastija, pošto nam je Jelena otkrila da je ona najveći negativac u seriji, to je prva njena takva velika uloga? Ha. Ne, pazi, nije dinastija, ovo je zaista nešto novo i nešto potpuno drugačije. To je vrlo važno, ali ova serija postoji, ona se emitovala već u nekim zemljama, ali s druge strane, naravno, ovo je sve prilagođeno našem tržištu, našem mentalitetu i pre svega našim ljudima koji to gledaju, koji će pratiti. Ja se nadam da će uživati u tome. Aj, nemoj sebe da propustiš na malom ekranu, znam koliko voliš da se gledaš. Vidimo se. Ćao.